I tokom avgusta je grupa vaspitača predškolske ustanove Naše dete vreme provodila izrađujući ginjol, lutke i didaktička sredstva. Na radionicama u vrtiću Mladost ovog meseca nastalo je skoro 200 likova iz omiljenih dečjih bajki. Ovom prilikom uspeli smo da pripremimo 190 scenskih likova koje ćemo koristiti tokom školske godine, ne samo ove, već i narednih godina u radu sa decom. Verujem da će se svako dete obradovati, da će uživati, jer mi smo zaista uživali. Lutke su iz poznatih bajki, basni, sve prepoznatljivi likovi i zaista je uložen jedan besprekoran trud i ljubav kako bi lutka bila što autentičnija. Deo materijala je nabavila ustanova, a tkanine za kostime vaspitači su uglavnom donosili od kuće. Za dizajn haljina, princeza, kraljeva, lepotica ili životinja brinu se mali, ali odabrani tim. Potrebno je dati karakter tim likovima i to mi postižemo uz, naravno, adekvatan kostim koji pravimo pored Bilje. Bilja nam je glavni majstor za izradu ovaj kostima, a ona prati moje ideje i ono što ja iskrojim i ovako oplemenim lutku da bi bila prepoznatljiva i da bi deca sa uživanjem mogla da uživaju u njoj i da ostvare kroz nju svoju impresiju. Iz dugogodišnjeg radnog iskustva vaspitači znaju da deca obožavaju ovakav vid učenja, druženja i komunikacije. Gde sve možemo iskoristiti i u terapeutske svrhe i kao didaktičko edukativno sredstvo i kao sredstvo koje će dete pokrenuti na muziku, na likovno stvaralaštvo, na pozorište, film. Znači, ona je nezamenljivo sredstvo u radu sa decom. Uz ove lutke, za samo 5 dana, u vrtiću Mladost nastalo je 40 kompleta društvenih igara Ne ljuti se čoveče i Mica, namenjenih svim predškolskim grupama ustanove Naše dete.